Impe, impe, halo, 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 Oj, majmune. halo. Ma majmune bolan. Pa pa tu si ma konju, tu jedan sam gleda konjima me, gdje jedna. šta Ja, priča. joj Šta je čovjeka. ovo? Ma šta je ovo bolan? Znaš šta danas radimo, pa jesi ti normalan? Pa znaš ti koji je danas dan? Halo, međede. Nedelja. Pa nije nedelja, ponedeljak konju, al šta danas radimo? Halo. Danas buraz, nemam pojma gdje me bas. Pa šta misliš da šta radim, a? Šta mi, gdje pogledaj ovako ispred sebe? Nije valjda moj serijal ušao u tvoj. Pa nije valjda, već jest, razumiješ, znači tvoj ušao u moj, nije, nemoj mi ti. Uglavnom, veliki pozdrav svima, moj ime je, a šta je sad? Ma lajkujte video, to sam Pa lajkujte video, to sam ja htio reći također, lupite taj subscribe i upalite to zvonce, jer ono zašto da ne idimo na tih 300.000 subscribera što prije. Uglavnom, Impe, jesam spreman, sluša, neću prijeći, bolam, vidiš da shiftam. E, kakav je ovo čest, šta je ovo? Pa nemam pojma, verovatno neki starter pack, hajde uzmi ja, to sve. Ma uzimamo ja, ovo, braćo moja, znači uzimamo lagano, šut, uzmi čest. E, Impe, slušaj me ovako, i čest da uzmiš, šta ćem čest? Ma jeba, treba će možda. Pa šta šta konju? Slušaj me ovako, znači crafting table, ako već budemo pravili, napravit ćemo ga na sredini da možemo koristiti i ja, razumiješ? Tako da nemoj se bavat. Ček. Nemoj sad pravi. Ovo je crafting table? Aha, dobro. Ma razumiješ me, šta pričaš, šut. Radi ovako. Šut, ja vidiš da radim. Uglavnom, braću moja, kako ste vi, znači danas idemo samo pravo u Minecraftu. Da, dobro ste me čuli. Znači, bit će lunce, Impe, ti je dosta brži, Impe. Staniš one. Šta je bilo? Evo ako, eto ti crafting table. Ajmo sebi napraviti alate neke, čovječe. Kakve alate? Šta mogu napraviti? Joj, znam ja, pa pikeks. Pikeks. To, znači prva i osnovna stvar, braćo moja, da napravim. I, znaš šta bi ja isto uradio? A? Sad bi malo iskupo sebi ovako dole da odem po kamen. Pa evo, usput, Impe, usput idem. Slušaj, međede, idemo ovamo, znači. Ma ne, ja ću usput ođu da uzmem kamen. Pa ja ću uzeti kamen, ništa s ti ne skeraj. Znači, sad ćete da vidite, braćo moja, ludnicu. Ovaj, samo se, šta je sad, šta su tu dobio? Hajde, iskopamo ovako jedan do drugog. Da, kopaj. Kako jedan do drugog, ne kontaktujte. Pa da se vidimo. Da se vidimo, jel? Ja. Bježi konjino jedna, nemoj me zeba. Šuti, vidiš da uzmam. E sad smura vrat, braćo, nazad. Kao što vidite, znači nema ići lijevo desno. Ja na ovu. Na koju? Ja išao nazad. A ti išao iza. Dobro, pa dobro, nije problem. Evo ga, napravio sam sebi pikex, tako da... Opala, evo ga. A? Ovo je crafting table, će ostati. Jel možeš uzeti? Gdje ja ću probat? Drž shift. Oj, prni. Joj, braćo moje napito, lajkujte ovaj video. Ne može, šta ćemo sad, ništa, nastavljamo dalje. E, imam ideju, gledaj sad. A? Guram ga. E, bravo, majmune, idi. Stan, moram opet srušiti ovu. Evo ga, uzao ga. Jel došao? Uzao života. Tu, ajmo dalje, braćo moja, znači, ajde. Dobro smo, neko će sad moram kroz vod. Ja direkt. Ja sam direkt. Ma ja sam direktovar, razumiješ me, znači, šut polako, samo znači lagano, drž se pravca, Impe, drž se pravca, nemoj se zezat, halo. Držim se, a pravca ti plivaš, a ne nisam plivo. I Impe. Šta je bilo? Znaš šta nam treba, majmune, treba nam ovaca. Znači ovaca ako ne nađemo, pomuramo negdje prespavati. Evo ovaca! Evo i života. Evo i selo. Selo. Ja malo kasnim, braćo moja, znači ja sam prvo vidio ovce, pa sam tek on, a Impe? Što mi moramo ovako ispred sebe, mislim, nema potrebi, to čisto ono da se ti lakše orijenčiš, razumiješ? Pa da se lakše orijenčimo, gledaj, ali ako si proko ja... Sad polako, ja ću, slušaj me. Gledaj nešto, slušaj da ti objasnim, ako si proko ja, ne treba ti uopšte ova orijentacija, kontač. Tako da, ko će koju ubiti? Impe. Napravi crafting table da napravimo sebi mač. Slušaj, bolan, od vam, stani ovdje u mom pravcu, ode nam ovca, Impe, drži je. Drži je, Impe. Nemam drva. Evo, sačka, pa što se udario? I kiša, Impe. Jel morala kiša sada? Od vam, dođu vam budol da napravimo, jo, Impe. Ja mogu samo mač da napravim. Opa, ubio sam je, buraš. Čime? Evo ti svinja, ubij svinju. Daj, od vam, mala, dođi. Oj, šute, napeto je za mal da ispadnim iz pravca. Ubio sam svinju. Moramo u selo što prije, Impe. Nemoj zeba. Ostaš one, vrat se. Hajmo, igramo do Davi sofom. Dođi. Do Davi, stan. Ajde. Stan. Ma... Udari je. Ajde, budalo. Ne, joj, Impe. Joj,
Impe, aj što mi je malo falo da umrim, majmune, jedan, mislim da umrim, razumiješ, da izletim iz pravca. I ne, nemoj mi više ništa, ajmo u selo, brat moj, znači ajmo. Nemoj zajebavat. Inače, braćo moja, probajte i vi isto ovo, razumiješ, da igrate, ovaj, preteško je koliko ti god. Ti ovce? Pa ne mogu ja doći do nje, Impe, evo, odmah, evo, svinje ubio je, ali ne mogu uzeti mjesto, Impe, eto belaja. Sad, možda i mogu, evo, guram, mogu. Aj molim te. Tu uzeo sam Impe meso, ma lagano, druže, ma svakam čas. Impe, jel ideš konje? Idem, evo nekako, jedva što ne gledaj. Šut. Vidi kuda ja moram doći. Jesti. Ajoj, ti si ga ubela, aj, nemoj, halo, nemoj da si čitovu, Impe, nemoj zajebavat. Nemoj zajebavat, eto, čisto da znaš. Evo drva, odlično, gdje su drva, moje brate? Šut, ja samo polako. imam ja hrane, pofino. Jo, Impe, trebam pesta, brate. Trebam pesta, znači, ne, a, u Impe. Impe, ja moram kroz kuću proći. Kroz kuću, ne, ja veze, možda kroz ima krevet. Šut, dobro je. Sad ćemo vidjeti, aj, molim te. To, ima. Ima, o, života mi ima. O, bura, ma bravo, vidjeti, ma ima, bravo. Ivka i čest neki, čest je tu. Ima u čestu. Au, potato, imam još jabuka. Ma druže, ludnica. Ludnica života, brat, uzmamo ovako u krevet, što je sigurno. U međuvremenu je, braćo moje, svanulo. Ne znam ni kako ni zašto, ali dobro je, znači bitno je da je. Ma bitno je da je svanulo, razumiješ? Šta je svanulo, majmone, nije svanulo, nego ma, kiša prestala padati. Pa, i svanulo konjino je, je kiša prestala. Ma nešto nije je, bio, brat, nije mrak uopšte bio. Pa bilo je nešto tmurno, jebika tamo. Jo, Impe. Šta je pa, bilo? Pa ja tek sad skontabolan, evo i konja ovdje, brate moj. Evo gdje i konja. Stvarno? Životan. A gdje? Životan, a, milo. A još jedno konja. A ne, ajde, šut. Alo, Impe, nemoj me vrijeđat, Impe. Otkud ti tu konjino jedna? A došao budalo. Otkud ti tu? Jo, što, ne mogu se popit na konja? A? Pa imam, ali nemam sedlo. Pa, vidi, ovca ganja kripera. Jo, Impe, kakva je ovo kuća ispred? Znači, ispred mene, odva. Evo magareta. Odvam da vidimo šta je ovo, kakva je ovo kuća, braćo moja, znači, čemu se ovdje radi. Ima još jedan krevet, opa. To bi bilo dobro. Opa. Impe, nema, nema, ali ima ono za napitke. Aha, uzmi, dobro će doći. Pa kako ću uzeti konjine jedna daleko? Daleko? Daleko životam, ne želim ja da riskim. Evo, vileče jedan. Gdje ste se, eto zvona. Impe, zvono, prošli kraj zvona. Aj, probaj, dema. Na. Vidi, pobježe, ma stani majmune, joj, braćo moj, ovo je rizično. A, uzmi ako možeš, nemoj da se iščito, aj polako. Ajde polako, Impe, slušaj me sad ovako. Eto ga tepšo. Znači, cilj, ne mogu ga uzeti, cilj je da napravimo, ma ne mogu se vraćati, Impe, brate, šuti. Cilj za ovu epizodu jeste da napravimo kuću, jesi li ti spreman za to? Znači, to će biti preteško, ali bože moj, šta je tu je? Šo ne? E, alo. Šta je bolan, šta je majmune? Halo, Impe, halo, pazi, ba pazi da te kornjače ne gurne, bolan, na pogrešan blok. Dođe ovdje, ovdje ćemo da pravimo kuću, slušaj konjinu. Ma Impe, pa šta radiš to, bol? Gledam malo šta unutra. Pa kako to gledaš, pa ne spiješ ulaz tu unutra, jes normalno? Neću ući, majmo, nema. A, budali je, braćo moj, ajde ovamo, polako. Šuti, znam da je mrak, ajde ovdje ćemo kuću sad da napravimo, znači ja imam krevet, ti spavaj na podu, šta da ti kažem drugo? Pojedeš ti meni govno. Ma pojedeš ti meni govno, majmune. Ma, nismo, ajde ovdje da se vratim, ajde od vam, ajde dođi vam ako smiješ, dođi vam. Ajmo, samo je produžimo i to je to, haj požurat čovječa. Pa, stani konjina jedna, oj bože. Impe, halo, pa gdje si konjino, ma gdje si ti? Ubijaju me, aha, vidim te, ne mrdaj odatle, ne mrdaj, evo jedne ovce unutra, pobježe, ubije tu. Eto, ubio sam ga. E, jebi ga, Impe, i ti što ga znaš. Misliš, još jedna vuna, Impe. To. Stani, nemam ja, šta je, čiji ovce? Hajde, molim te da ju ubijemo, šo ne, evo je. Ubije ti, bravo, ne mrdaj s tog bloka, halo, nemoj čitovat, dođi vam, Impe, slušaj. Slušaj me ovako, ja mogu prespavat već sad, znači. Evo i ja ću. Ja mogu već sad da prespavam i to u kući, brate moj. U kući, Impe. Joj, druž, aj, prespala, a šta, evo stani, a šta ako se probudimo na drugom blogu? Ne smiješ tako, Impe, napadaju me, Impe. Dobro, ubi ga ovaj. Slušaj, nema veze, to nije cheat, eto onako. Kako nije? Evo, lez spavaj. O, ajde, ne, aha, dobro je, mogu da spavam, braćo moja, znači lagano. Ajde, molim te, sam da se ne probudim. To je to, Impe, ispred sam. Ne,
Gurnulo me na blok pored im. Boli te briga, šut, nisi. Pa šta, on će sad vratiti ili ću ostati? Aha, dobro, dobro. E, slušaj sad ovako, ovo ćemo, znaš, da produžimo ovu kućicu. Dobro, ajde, slušaj. Hoćeš da ja, ajde ja ću rušiti ovaj ovdje dio, ali ti produžuj tu, jel imaš dovoljno blokova? Ako ne imaš, da ti gurnim ovi. Gurni. Ajde, ajde, juh. Joj, da imamo vodu, lakše bi gurnuo. Joj, kako ne, balam, pa kuc nisi sjetio ranije, majmune jedan, trebalo smo znači uzeti Irona i napraviti oni, onu, kako se zove, kof? 22 bloka, znači, moram nekako postaviti, evo ga. Dobro, gdje nam crafting table onaj? Evo ga ovamo, desno. Daj vam, daj vam. Kako ću dat? Šta kako ćeš dat, konjino? Potrebam crafting table. Šta ne, drug moj, ja mislim da će ovo biti crafting table. Šuti budalo, pa ja se smori ovdje živ, pa ja ovdje ne imam šta da radim više, balam balam. Slušaj, treba nam malo ovih. Kojih? Kamena, kamena. Jimper, ne mogu ja doći do crafting table-a, majmune, ti se udaljio od mene, brat. Ti se udaljio za jedan blok ja života. Zna... Pa što nisi postavio bliži crafting table, konju jedan? Eto sad ja braćo moja moram, vidiš ti šta ja moram, znači ja sad moram napraviti svoj crafting table. Pa ima ovo loke života, mi umjesto da štedimo na materijalima ti zajebajiš. Uglavnom braćo, znači pišite dole u komentarima da li želite da Impe i ja nastavimo ovo kao preživljavanje, razumiješ, samo u jednom pravcu. Znači idem, ako vi to želite, naravno mi ćemo nastaviti snimati, jer ono zašto da ne. Tako da još jednom ću reći, svi obavezno to pišite dole u komentarima i to je to. Ajmo dalje Impe, šta, dokle smo došli? E pa... Fino ovo izgleda, slušaj ti mene. Imam puno kamena, sad da postavimo, znači moja polovina će biti od kamena, jel može? Koja je tvoja polovina, budalo? Ova ovdje znači... Ajde, ajde, daj vam, a stan. Ja, nije ovo ne mogu postaviti. Postavim malo. Stan, dužma. Ja, Impe, malom, ja, Impe, malom fali da gurnim. Ne mogu, Impe, gotovo, zajeba se ja. Zajeba se ja, pa eto, ne imam sad onih blokova nikakvih, brat moj. Znači nema nikakvih blokova. Gdje je seljak, konju jedan? Gdje je seljak? Od vam, pa šta nudi on, šta možemo šta uzeti od njih? Jedan emerald, vidi ovu, jedan emerald daš za dva redstone. Pa gdje je tu logika života? Bježi konju. Bježi konjino ona jedna. Joo, Impe, jesmo to pri kraju, tašti jes ti pri kraju, ti si... E, pazi ovu, pazi ovu, ti jes bukvalno sad pravio svoju polovicu kući. Znači, nema vezi s vezom, ja sam već imao. Halo, ne guraj me, vidimo. Ode Impe, brat, ode Impe, brat. Uglavnom, ono što men treba jesu jedna vrata, znači ovdje da postavim. Čisto da ja imam izlaz iz svoje kuće i ovdje ću da postavim prozore. Međutim, trenutno nemam pesnicu, a? E sad, crafting table moramo postaviti iz... Evo imam ja ovdje, evo imam ja iza sebe i ti imaš ovamo, tako da... Aha, može. Postavimo istu čest ovdje između. Ej, tako je legend, eto ga. Da možemo stvari sve, to je to. Uglavnom, znači to je bilo to sve što se tiče ove prve epizode, ako želite da nastavimo, znači pišite opet, kažem po koji put, znači pišite to dole u komentarima i to je to. Veliki pozdrav, šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!